nije teo nikada da ide na nikakve terapije. Ja sam išla sama, nismo ni došli do to nekog, da kažem, bračne, te neke zajedničkog odlaženja. Ja sam išla sama, sigurno na godinu dana. Da. Ja kažem, ponedjeljkom u tri, nemojte niko da me zove, ne, nisam tu. Isključena. Išla sam da, zato što sam došla do momenta da nisam znala da li je ta moja želja da se razvedem opstena neka ili da li ja to zaista, da li osjećaš to ili, ozbiljno trebalo bi da uradim ili da li ja to što osjećam, da li je to ispravno i meni nama potrebno i bolje za budućnost. Ili je to jedna najobičnija stvar koja se svima dešava do tako. Ni ja pre toga nisam bila u braku, nisam imala decu, nisam, mislim, da, nemaš veze i kao nemam nikakvo iskustvo. Pa to je to, škola za brak ne postoji. Tako je.